Morgen und willkommen zurück. I dobrodošli nazad. Tu smo ponovo s jedna zanimljiva tema i naravno kao i uvek mnogo novih zanimljivih zapažanja, neke nove reči, poneke nove jezičke konstrukcije. Nikad nije isto, uvek imamo neke novosti, a danas sam dobio i odličnu inspiraciju da napravim video o tehničkim poteškoćama. Dakle, šta da radite i šta da kažete kad se pojave tehničke poteškoće na radnom mestu, u školi ili za internetom kad želite da postavite svoju internet učionicu. Ok, to je još jedna super tema za neka nova razmišljanja. Tägliche Hausarbeit, dnevni kućni poslovi. Da vidimo šta o tome imamo. Slobodno dajte feedback, kad mislite da je feedback u mesto, dakle kad vam je nešto nejasno, kad nešto treba pojasniti, samo napišite, pa ćemo o tome da razgovaramo detaljnije. Den Müll oder den Abfall rausbringen. Ovdje imamo jedan tipičan primjer nemačkog glagola trennbares verb. Trennbares, nemački deljivi glagol. Sastoji se od raus i bringen. Glagol bringen znači nositi, ali ovaj prefiks raus menja značenje ovog osnovnog glagola i onda znači iznositi. Nije nositi, nego iznositi. Pa bi ovo bilo iznositi, odnosno izbaciti smeće. Rausbringen, izbaciti smeće. Vidite član den, to vam ukazuje da je reč o muškom rodu i da je reč o muškom rodu u akuzativu. Den Müll rausbringen. Isto važi za sledeći primjer. Den Tisch decken. Postaviti sto. Den Tisch. Koga ili šta postavljam? Postavljam sto. U ovom slučaju u svakom slučaju to je akuzativ. Dakle, akuzativ u nemačkom jeziku postoje četiri padeža i ovo je akuzativ. Das Geschirr. Srednji rod. Das Geschirr spülen oder abwaschen. Ostavljam na volju da li ćete reći spülen ili abwaschen. Isprati posuđe. Das Geschirr abtrocknen. Mokro posuđe obrisati krpom. Gledajte ovde. Das Geschirr moramo da pojasnimo da abtrocknen, sam glagol u nemačkom, samo dovoljan je sam glagol da shvatite da je to mokro posuđe obrisati krpom. Ali u ovom slučaju das Geschirr, znači samo posuđe. Abtrocknen mora da se doda mokro posuđe obrisati krpom. Abtrocknen, osušiti ga. Ali osušiti krpom. Dakle, posuđe, oprano posuđe ili mokro posuđe obrisati krpom. Idemo dalje. Die Wäsche waschen. Ovdje imamo jednu zanimljivu konstrukciju. Oprati veš. Što je ovdje zanimljivo? U jednom slučaju se skoro dve iste reči, samo što u jednom slučaju imamo sa e, drugi sa a. Wäsche waschen. Oprati veš. Die Wäsche waschen. Oprati veš. Die Wäsche aufhängen. Rasprostreti veš. Hängen je visiti, u doslovnom smislu visiti. A aufhängen rasprostreti. Dakle, ova mali komad reči aufhängen, komad reči nazivamo prefiks stručnim jezikom. Dakle, kad dodamo mali prefiks aufhängen, on onda menja značenje onog glagola hängen, visiti. Sad to više nije visiti, nego rasprostreti. Die Wäsche aufhängen. Rasprostreti veš. Idemo dalje sa kućnim poslovima. Die Spülmaschine ausräumen. Ovo je opet deljivi glagol. Ausräumen. Isprazniti mašinu za pranje. Spülen.
spülen, spülmašine, mašine. Vidite i ovdje sastoji se iz dve reči faktički. Die Spülmaschine. Isprazniti mašinu za pranje, spülmašine, mašina za pranje. Die Maschine. Ausräumen. Bi onda u prošlosti taj glagol, za vas koji ste već savladali A1 nivo, znači ausgeräumt bi bilo prošlo vreme tog glagola. Ko hoće da pažljivije i detaljnije nauči kako se kaže prošlo vreme, kako se glagol kaže gradi u prošlom vremenu, može da ode na naš web sajt nemački-abc24.com i da pogleda detaljnije ponudu našeg kursa. Das Fenster putzen, prati prozor, das Fenster, das srednji rod, das Fenster, die Spülmaschine, ženski rod. Idemo dalje. Das Bad putzen, prati kupatilo. Das Bad putzen, prati kupatilo. Sjetite se samo nekih naših reči sa bad, bademantil. Jel' tako? Bademantil, bad, das Bad. Dakle, to bi bio mantil koji se nosi u kupatilu. Prati kupatilo. Den Boden wischen. Gledajte sad ovdje. Nije pucen, znači nije prati pod, nego čistiti pod, wischen. Tu postoji jedan glagol koji Nemci specifično koriste za pod. Kad govore o podu, kad se pod briše, onda se kaže wischen, čistiti pod, den Boden wischen. Opet, den Boden u akuzativu, dakle, den Boden, koga ili šta čisti, koga ili šta vidi, akuzativ, den Boden. A u nominativu, der Boden, sa r, der Boden. Der Boden ist schön, der Boden ist schön, pod je lep, u tom slučaju je pod subjekat i onda zato stoji u nominativu, ali u ovom slučaju je pod objekat, na njemu se vrši radnja, znači on je objekat. Den Boden wischen, on je sad, nešto se na njemu radi i zbog toga je u akuzativu, mora da bude u akuzativu, jer mi nešto na njemu radimo. Znači on je sad u akuzativu. Den Boden wischen. Staubsaugen. Opet jedna reč, usisavati. Staub znači prašina, saugen usisati. Usisavati prašinu. Staubsaugen. Dakle, kako Nemci fino grade te reči. Od dve reči naprave jednu reč koja je vrlo precizna. Das Zimmer aufräumen. Raspremati sobu. Das Zimmer. Primetite da das srednji rod i u nominativu i u akuzativu ostaje isto. Das. Dakle, ovo je akuzativ, ali on ostaje isti kao da je i u nominativu. Das Zimmer aufräumen. Ovo je jedan pravilan glagol, ali deljivi. Dehnbares verb. Aufräumen. Pa će u prošlosti biti aufgeräumt. Ich habe das Zimmer aufgeräumt. Ja sam raspremao sobu ili raspremala sobu. Ich habe das Zimmer aufgeräumt. Ovo je aufräumen. Aufräumen. Raspremati. Prefiks je auf. Prefiks. Mala reč koja menja značenje glagola. Das Bett machen. Obratite pažnju, bet ide onako kratko. Bet nije bet, nego bet. Das Bett machen. Nameštati krevet. Das Bett machen. Nameštati krevet. Das Fenster zumachen. Zatvoriti prozor. Pogledajte ovo gore. Machen. Gore je machen. A dole je zumachen. Dakle, ovaj prefiks zu menja značenje glagola machen. Sad nije nameštati, nego zatvoriti. Zumachen. Imam jednu ideju da jednom napravimo internet učionicu o tome šta sve glagol machen u kombinaciji s različitim prefiksima može da znači. Znači, glagol machen s raznim prefiksima ima potpuno različita značenja. I to je važno, aufmachen, zumachen, ausmachen i tako dalje. To su sve različiti glagoli.
Danas učimo, dakle, samo ovaj jedan. Zu machen, zatvoriti. Zu machen, zatvoriti. Idemo dalje. 10 minuta, kao što ja to često kažem, u pravom trenutku može više znanja da donese nego 10 dana ako niste koncentrisani. Čovjek 10 dana uči ako nije koncentrisan, manje nauči nego za 10 minuta ako dođe u pravom trenutku. Zato iskoristite sad ovo. Das Bad ist sehr schmutzig. Kupatilo je jako prljavo, sehr, jako. Das Bad ist sehr schmutzig. Schmutzig, schmutzig. Prljavo, prljavo. Das Bad ist sehr schmutzig. Die Wäsche ist fertig. Veš je opran. Fertig doslovno znači gotov. Veš je gotov. U smislu opran, naravno. Veš je opran. Die Wäsche ist fertig. Ist fertig. Wäsche ist fertig. Da ponovimo još jednom. Die Wäsche waschen znači veš prati, jel tako? Veš prati. Wäsche waschen. Waschen. E-a. Idemo dalje. Meine Fenster sind alle auf. Auf. Dovoljno je da kažete auf, prepozicion, auf. Dovoljno je da stavite te prilog za mesto, auf, i da to znači otvoreni. Moji prozori su otvoreni. Meine Fenster sind alle auf. I sad imamo obrnuto od auf, imamo zu. Zu machen. Možeš li da ih zatvoriš? Kannst du sie bitte zumachen? Ovo sie, kannst du sie. Možeš li njih? Koga njih? Pa moje prozore. Kannst du sie bitte zumachen? Kannst du sie bitte zumachen? Možeš li da ih zatvoriš? Možeš li da zatvoriš moje prozore? Ali nećemo ponavljati opet ovo moje prozore. Nema potrebe. Nego idemo na jedan stilski lep nemački jezik. Kažemo, kannst du sie bitte zumachen? Šta je ovo zi? Pa to je zamenica. Šta zamenjuje zamenica? Zamenica zamenjuje imenicu. Kannst du sie bitte zumachen? Umesto imenice prozori stavljamo zamenicu. Oni, njih. Možeš li njih da zatvoriš? Možeš li da njih ili ih zatvoriš skraćeno? Možeš li da ih zatvoriš? Weitergehen. Ich habe das Bad schnell geputzt. Na brzinu. Sam oprao kupatilo. Schnell, brzo, na brzinu. Ich habe das Bad schnell geputzt. Ovo je sad u prošlom vremenu rečenica. Putzen, glagol je putzen. Geputzt. Znači jedan pravilan glagol. Kako se gradi prošlo vreme, dodavanjem ovog g, umjesto en, odbije se en i stavi se ovo t na kraj. Onda putzen, geputzt. Schnell geputzt. Ich habe das Bad schnell geputzt. Habe je za ih. Znači, efekat se sastoji od ovog haben geputzt. Ich habe geputzt. Ich habe das Bad schnell geputzt. Jetzt ist es ganz sauber. Jetzt znači sada. Ist es ganz sauber. Sauber je čisto. Da bi bilo bez jetzt ova rečenica druga. Kako bi onda ona išla? Ajde malo razmislite. Kako bi onda, da nema ovo jetzt, kako bi išla ova rečenica? Da biste samo rekli, ono je skroz čisto. Das Bad, es, ono je skroz čisto. Onda bi išlo, es ist ganz sauber. Es ist. Međutim, kad rečenica počinje vremenskom odrednicom, jetzt, onda dolazi do inverzije, znači menja se mesto. Jetzt ist es, znači nije es ist, nego ist es. Kažemo inverzija stručno. Znači dođe do obrtanja reda reči. Jetzt ist es ganz sauber. Kako i mi u našem jeziku kažemo? Mi kažemo ono je čisto, a ako počnemo rečenicu sa sada, nećemo reći sada ono je čisto, nego sada je ono čisto. Znači ovo je prebacuje se na drugo mesto. Znači, sada je ono čisto. Ono je sada čisto, sada je ono čisto. Znači i mi imamo te inverzije, prebacivanje reči, ako nešto počne sa sada i tako dalje. Kannst du bitte die Wäsche aufhängen?
možeš li da rasprostreš veš? Glagol können, moći. Glagol können. Kannst du bitte die Wäsche aufhängen? Hängen je visiti. Kad dodamo ovo auf, da smo rekli te mali komadi reči što se stavljaju ispred glagola aufhängen, to je prefiks, to zovemo prefiks i on menja značenje glagola. I to onda nije visiti. Možeš li da visiš veš, nego možeš li da rasprostreš veš. Aufhängen. Kannst du aufhängen. Ide kombinacija modalnog glagola. Ovo können je modalni glagol. Sad ćemo pričati šta su modalni glagoli, nebitno sad. Kannst du, možeš li? Aufhängen. Onda nema ono zu. Kannst du zu aufhängen ili aufzuhängen. Ne, ni slučajno. Samo kannst du aufhängen. Možeš li okačiti? Ide ovo aufhängen, ide u infinitivu. Infinitiv. Ono kako se glagol zove. Ono što prosto narodski se kaže, kako se taj glagol zove. Pa zove se aufhängen, sa kannst ide u kombinaciji sa aufhängen, sa infinitivom. Možeš li da rasprostreš veš? Eto malo i gramatike da ubacimo. Vjerujem da vam je jasno. Ich habe es nicht mehr geschafft. Ich habe es nicht mehr geschafft. Pogledajte ovdje. Ich habe es. Ovo habe es smo zamenili sa habs. Habs. Skraćujemo. Jer se u govornom jeziku skraćuje. Njemci vole da uštede u jeziku. Ich habe es nicht mehr geschafft. Geschafft. Ja to nisam uspeo, nisam stigao. Možeš li da rasprostreš veš? Ja to nisam uspeo, nisam stigao. Schaffen je uspeti, geschafft je prošlo vreme. Ich habe es nicht mehr geschafft. Opet se znači gradi prošlo vreme od haben, glagol haben, plus particip, tako zvani, to je ovo geschafft, to je particip stručno. Nebitno je, ne morate znati te stručne nazive, bitno je samo da zapamtite. Schaffen, te dodaje ovo g, umjesto n ide to. Onda geschafft. Ich habe es nicht mehr geschafft. Ok, ja to nisam uspio. Idemo dalje. Deck den Tisch. Aha, šta je sad ovo? Deck den Tisch. Ajde da razmislimo. Ovo nije prošlo vreme, ovo nije sadašnje vreme, nego šta je ovo? To se stručno zove, a ne mora stručno, možemo i narodski rečeno, to se zove naredbodavni. Daješ naredbu nekom. Deck den Tisch, namesti sto, a stručno se zove imperativ. Znači kad vas neko na ispitu pita kako se kaže imperativ od tog i tog glagola, vi se setite, aha, to je ono namesti, uradi, isprazni i tako dalje. Kako se kaže onda? Deck den Tisch. Du deckst den Tisch. Nameštaš sto, pa se ono st, se odbije i onda se samo kaže deck den Tisch. I namesti sto. Räumt aus, sljedeći primjer, räumt aus. Zašto je ovdje räumt? Ovo a sa lautom se čita kao e, a rekli smo da u kombinaciji se čita kao oj. Recimo Evropa, Europa se čita Europa. To isto pravilo imamo ovdje. Räumt aus, isprazni, räumt aus, i to je također naredbodavni. Jedna naredba ili molba, ajde da kažemo molba, malo da ublažimo, molba, räumt aus, isprazni, räumt aus, das bitte, isprazni, to molim. Dakle, to je imperativ. Vas na ispitu pitaju imperativ, setite se, to je isprazni, namesti. Evo još jedan imperativ, izbaci smeće. Bringt den Müll raus, izbacite smeće. Bringt den Müll raus, iznesite smeće. Bringt den Müll raus. Sad ovdje imamo jednu zanimljivu rečenicu. Vergiss ja deine Aufgaben nicht. Vergiss ja deine Aufgaben nicht. Dovoljno nemoj da bi zaboravio ili zaboravila svoje domaće zadatke. Nemoj da bi slučajno zaboravila. A zašto, kako znamo da nije samo nemoj zaboraviti domaće zadatke? Nemoj da bi slučajno zaboravila svoje domaće zadatke. Ovom ja, ova mala reč ja, ona ojačava. Mala reč ja, ona ojačava značenje glagola. Ona ojačava. Vergiss ja das nicht. Ne samo vergiss es nicht.
nego vergiss ja das nicht. To su te male reči koje menjaju intonaciju rečenice, to su te male reči koje ne menjaju smisao rečenice, smisao ostaje isti, ali menjaju intenzitet rečenice, one dodaju na intenzitetu rečenici. Vergiss ja deine Aufgaben nicht, nemoj da bi zaboravio. Dodamo to ja, onda je tvrdnja još jača. Ok, to bi bilo sve za danas i nadam se da ste uživali. Pre svega, važno je da je lekcija zanimljiva, jer može čovjek najbolje na svetu da objašnjava, ako ne objašnjava zanimljivo, onaj sagovornik ga ne prati šta priča. Dakle, važno je da su lekcije ne samo korisne, nego i zanimljive. Zato slobodno budite slobodni da ostavljate komentare, slobodno recite ako nešto nije zanimljivo, slobodno recite šta je zanimljivo i šta biste voljeli još više da obradimo, da obradimo bolje, više, da razradimo. Budite slobodni da tražite od nas šta vam je potrebno. Dakle, naša internet učionica možete detaljnije da nađete na nemački-abc24.com i na istom web sajtu možete gratis knjigu, besplatnu knjigu da skinete 113 najvažnijih nemačkih rečenica. Za naš kurs je trenutno na popustu, za samo 49 € možete da savladate sve ove stvari sistematično, Schritt für Schritt, korak po korak, sa kompetentnim nastavnicima i profesorima nemačkog jezika. Hvala vam što ste bili večeras. Hvala vam što ste bili danas sa mnom uz našu internet učionicu. Nadam se da vam je ulepšala jutro. To je cilj, da uživamo u učenju, da se družimo i da uživamo u učenju. Slobodno pitajte šta vas zanima, postavite pitanje, se vidimo. Ja sam Dragan i to je to. Hvala vam, tschüss, Wiedersehen.